prijatelj u trenutku Migo, morali smo raditi malo kako. Ne da bi bio prehađen, a ne bi opet htjela da se prehađe. Sad idem na domet, ali dobro, ja kaj više ni tražim. Došao sam njega podržati i kad mi je stari već rekao da, da ne ispadnem ko zadnji kreten. Treba mlade. Sad vidiš tako udruga tako nešto lijepo organizira. Bog te. Da ne znam te, iskreno te pjevače i te tekstove, ja bih rekao da su, da su to njihova autorska djela. Ja bih rekao da su to njihova autorska djela. Na kraju rekao to da ovo sve, da se ćemo mi na Draž poginju, na Dravnud, i kad bi došlo 200 turi i da vidiš već sve. A bome 20 minuta su, ja sam ona kako, kako oni svi imaju po 3 pjesme, po jednu, dve pjesme, rekao, to će ono jesu treku 5 minuta, max. Počela u pola, a završila skoro u 6, skoro po sat. Pa se Gordon ja zapominjivo. Isuse, kad se ga sjetim, možda imam nije iz svojih školskih dana. Sad pogledaj, čovječe, dečko, čovjek. A dobro, kad smo mi završili srednjaka, 27. Daj nam. Nije. Eto, ja sam prepravio na i jučerašnji video, evo. Danas smo ga dobili, sutra je voljak imamo. Ono, ne znam kako će se probijat, ne znam da odkažem voljak. Ne znam, Gordana, to se sve počinje na trgu, sa kupno. Ne znam, nisam pamet. Pa na tramvaj možemo i dobro. Mogu ljubav, ja lako da otvore ilicu kak ću. Mogu ja na tramvaj, ali tramvaj nije ljubavi. Letit će sutra na Rijagaju. Vidiš, vidiš. Ne, vidjet će viš. Uma se digli ranije, pa... Pa moramo se nekako vratit. Onda oni podržuju. Na Miramarsku, pa na onu stranu, ne mogu ni na onu se vratiti. Pa bi išao tu, dole preko Frankopanske, pa na Ambruševu, pa dole, ali oni će krenuti putem Miramarske i onda će ići kroz Rinjevac pred Daprom i tamo na onu. Znam. Ovako, idem nazad. Jer ona trgu da kupim. Prvo će se bacati u Manduševac, to već tradicionalno. I dobro. Već i odbrava. Ja. To bi ja zabranio, to bi ja sve. To bi ja sve. Pa Boga mu nije. Viš kako ovi imaju lijepo, lijepu krv, gle, pored grada od meni drvo raste. Baš je to lijepo da vidim. Skoro, da. Vršnice jedu. Samo moja mnjega vršnica. Pa tako. Možda bolje ude preko
preko Konrad Ekspresa ili preko Glova, platio sam ono, valjda, valjda mi vrijede, što ne uzima što. Gdje je onaj dobar majs? Eto ljudi, mi tu sa lagano budemo oprašali prvi tramvajski stanički, što bi rekao moj prijatelj. Eto, bili smo malo podržati, a sad ćemo molit Boga da nas YouTube ne prepozna i ne šibne copyright. Makar je instrumental midi stvar. E sad, da li je tekst licenciran ili nije? Ivan, jel ti bilo lijepo na minim koncertu? A, Ivan. Tu sam mislim. Ajmo, tu, pa nismo. Ljutiš. Ne, neko kaže, jupi, ja sam manji. Baš tu... mu nije ugodovani. Pa nije niko, a kamali nam. Ajde, dragi Bože, daj da dođemo suci doma, onda padaj kako hoćeš. Pa dobro, nek najlazi šta hoće. Šta ima veze? Nek najlazi šta hoće. Pa nije do nas. Eh, to vidiš. To je samo za nas. Ajmo. Eto ljudi, u tramvaju smo. Eto mjesto. Gracias.